Građani danas pitaju gde je Rio Tinto. Ovde je Rio Tinto, Rio Tinto je u vašem kabinetu, Rio Tinto je u kabinetu predsednika države, Rio Tinto je u kabinetu ministarke energetike. I ove nove, kao i one stare. Doveli ste novu ministarku, ali je agenda stara. Doveli ste nam Dubravku Negre, pravo iz Evropske investicione banke, koja je najveći litijumski investitor. Ona će nam uskoro, ja sam sasvim sigurna, početi da priča takozvanu zelenu priču, litijumsku priču, baterije, električni automobili i tako dalje. Narod Srbije mora da zna da u srcu te litijumske priče nalazi se propast za građane Srbije. Šta sve Srbija treba da žrtvuje da bi litijumska agenda zaživela u Srbiji? Znači, treba da predamo Dolinu Jadra, Drinu, Savu, Mačvu, Cer, Valjevo, Mionicu, Kolubaru, Miloševu Dobrinju, Pranjane, Suvoborsku Gredu i tako redom celu Srbiju.